ove godine škola Vukarađić upisuje 120 učenika, đaka prvaka, od toga 106 u centralnoj školi i 14 u isturenim odeljenjima. To je trenutno stanje tako, može da tu bude jedan, dva više, ali bit će ta brojka. Mi upisujemo 4 odeljenja, imali smo 5 u četvrtom, znači odeljenje manje, ali zbog prirodnog odliva, odnosno odlaska u penziju učitelja, nećemo imati tehnološki višak, tako da niko neće ostati bez posla i to ćemo na taj način da prebrodimo. Moram da vas pitam sada ovom prilikom, da li se nešto promenilo po pitanju otvaranja predškolskih grupa, s obzirom da je prošle godine bilo reči o tome da ste u planu? Ja se iskreno nadam da će krenuti jedna grupa predškolskog programa i u našoj školi. Dobili smo dozvolu u načelu ministarstva, čekamo da stignu i papiri, tako da svi oni koji su upisali decu kod nas ne mora da brinu, bit će ove godine najverovatnije jedna grupa. Koliko dece otprilike za sada? Jednu grupu najmanje je potrebno 15 učenika, mi imamo toliko. Tako da neće biti problem.